večer, dobro večer. Kako ste? Izuzetno, ja sam stigao, mislio sam ću kasniti, onda znam kod vas nikad nije kasno i onda sam rekao sebi, pa što ti nerviraš, jebi na laga to. Ja sam lepa Mira. Ti si lepa Mira. Kraljica magistrale, a od skora i koridora. Ne mogu da je. Moram kažem da je Mira ušla u serijal, evo, prvi put je preko veze. A ti, Žika, kako vi ovo tolerišaš? Ja ovo ne razumijem. Ozbiljno te pita. Kako pogledaj kako izgleda? Pa šta ima veze? Da ti kažem nešto. Taj tvoj osmeh možda pali gde god. Kod mene neće.